Dobar dan. Sportski pozdrav ljudi. Nisam znao da je žreb večera za Ligu šampiona. Tako da možda ne bude neka velika posećenost, ali nema veze, tu smo da odradimo posao. Da sačekamo još koji minut samo da vidimo da se ljudi skupe. Dobro veče. Da li ste spremni za Partizan? Koliko su gledane ove runde žrebanja, to je neverovatno. Do posljednje trenutka se nije moglo nazvati gdje će ko. Od naših predstavnika Dinamo Zagreb završi u grupi E, Milan, Chelsea, Salzburg, Maccabi Haifa koja je izbacila Crvenu zvezdu je završila u grupi H, Paris Saint-Germain, Juventus, Benfica. A najveći profiter ovih, da kažemo, žreba današnjeg, mislim da je definitivno ekipa Plzena, koja je završila u grupi Bayern, Barcelona, Inter, ako ništa drugo, bar će debele pare da uzmu na kontu karata. Pozdrav ljudi, pozdrav! Ostavite like pre nego što krenemo, sada se završava žreb, tako da će nas biti sve više i više. Večeras imamo, pa slobodno mogu reći, jednu od zanimljivijih utakmica, bar po nas. Eto, Crvena zvezda je nesrećnim okolnostima ispala. A ovu priliku ću da iskoristim da vam najavim za sutra od 13 časova. Mi ćemo se uključiti negde oko pola jedan, gdje ćemo čekati žreb za kako se zove, Ligu Evrope. Žreb za Ligu Evrope sutra od 12:30 pratimo. Ovako, samo da pinujem poruku. Sutra ćemo saznati protivnike Crvene zvezde u Evropi, to jest grupnoj fazi Lige Evrope. A ne znam kada je žreb za Partizan, to jest ja sam ga već smestio u grupnu fazu, nadamo se da će tako biti. Ako neko ima informacije kad će biti žreb za Ligu Evrope, da ne tražim, slobodno neka napiše. Još malo ćemo sačekati pa da krenemo. Pozdrav, pozdrav Sale, Jovane, Neco, Marko, Jazek, Aleksandre, kaže valjda u 14h. Misliš da se sutra to sve? Ja nisam ovdje video to malo pre. Jeste, a opa! Znači u 13 časova imamo prenos Lige Evrope, pa onda od 14:30 imamo prenos Lige konferencija. Da li ćemo raditi dva live ili ćemo jedan, to ćemo još da vidimo. Ne znam kolika će na njihova pauza da bude ono kad pričaju dva sata. Znači, ako ovo traje 45 minuta, otprilike, oni će od toga da pričaju jedno 15-30 izlačenje, znači sutra žreb kreće tek oko 15 do 3 za Ligu konferencije. Ali dobro, o tom potom, prvo da vidimo šta će biti sa našim predstavnikom večeras. Sinoć je Dinamo demonstrirao silu. Ne znam koliko je vas gledalo tu utakmicu. Silovito je delovao. Da li su naši predstavnici mogli tako dobro da odigraju? Očigledno da ne. Dinamo je druga Vasiona trenutno, koliko god zvučalo smešno, daleko ispred Crvene zvezde Partizana i definitivno jedan od najjačih klubova u regionu. Večerašnja utakmica Hamrun protiv Partizana, imamo već postave pred nama. Generalno slična formacija će biti kao i u prvoj utakmici. Neće tu mnogo nekih promjena, oscilacija biti, koliko god ova šema nije dobra. Sada ću da otvorim samo ja sebi pa da pređemo sastave. De Partizan. Evo ga,
Dakle, kaže, Menik će desno dejstovati, Gomez u napadu, Diabate levo. Andrade i Fejsa pozadi, Živković kao desni bek, Urošević kao levi bek i trojica pozadi Vujačić, Saničanin, Marković. Da li će večera Saničanin biti jedan od najslabijih karika kao i u prvoj utakmici? Ne može se reći, ne može se naslutiti, ostaje da se vidi. Opet ona prva utakmica je bila ta neka probna verzija ove taktike, dala je rezultat. Nadam se da će večeras to delovati mnogo ozbiljnije. A ono što se meni ne sviđa to je da Partizan ima rezultat od 4-1 iz prve utakmice. I naš mentalitet, obzirom da smo Balkanci, je lako ćemo. I taj deo mi se ne sviđa. Naročito ukoliko im ne damo brzi gol, može da bude mnogo velikih problema ako oni nama daju. Nadajmo se da do toga neće da dođe generalno, jer to bi bilo opšte pogubno po nas da izgubimo još jednog predstavnika, ne dao bog, mada šanse su da preokrenu baš minimalne, ali opet izbacivali su slične timove, znaju kako da odigraju na svom terenu. Biće verovatno jako teško vreme tamo da se igra, ne znam u kakvom je stanju stadion, ali generalno nadamo se najboljem što je kada je u pitanju Partizan. Pozdrav Stole, kaže Ivan Nikolić, samo da kažem PSG, Juventus, Maccabi i Benfica. Pa oni su super prošli, Ivane, mogu ti reći. Ja sam ih očekivao u grupi sa ovamo gdje je Viktorija Plzen. Tu sam ih očekivao, Bayern, Barcelona, Inter. Oni su svoj posao završili, njima sada rezultat u grupnoj fazi ne igra ništa. Oni će sada da se napune s parama samo tako. Nisu iste cene kada ti dolazi Viktorija Plzen ili kada ti dolazi, ne znam, PSG ili Barcelona, tako da koliko god da su eto izbacili Zvezdu, oni su svoj posao odradili. Pozdrav Vlado, Marko. Šta mislite ljudi, koji će rezultat večeras biti? Ja generalno nešto nisam i pripremao večerašnju utakmicu. Više sam se bazirao eto na komšiluk gledajući te neke utakmice. Slabo, slabo od balkanskih ekipa, samo Dinamo koliko sam ispratio, sada Žreb. Ovo ostalo katastrofa, ali nije se ni očekivalo nešto bolje. Vidjet ćemo sutra šta i kako će biti stanje za Crvenu zvezdu i Partizan ako prođe. Dinamo završio u grupi E, Milan, Chelsea, Salzburg. Ne znam šta kažu spotovi za žrebanje sutra što se tiče Crvene zvezde. Ne znam ko bi mogao u drugom, trećem šeširu da bude, ali očekujemo najatraktivnije protivnike, jer ako budu neki slabi protivnici, prvo što će to biti revolt navijača zbog ovog skandaloznog ispadanja, drugo što vreme da gledamo dobar fudbal. Isto tako se nadamo i kada je Partizan u pitanju da će doći atraktivni protivnici, koliko god da je to takmičenje dva ili tri koraka iza Lige Evrope, a 10 čak iza Lige šampiona. Zamisli Messi, Mbappe, Neymar, ostali idu u Izrael. Pa ne vjerujem da će oni da igraju u Izraelu. Zbog ove situacije ne znam baš koliko će ovi veliki klubovi hteti da idu tamo. Jer opet nije ti to Crvena zvezda, PSG ako bude tražio, ili s kime su oni beše u grupi, Benfica i ova Ludarija. Ne očekujem ja baš da će oni da rizikuju da idu tamo. Kaže Lazar Cimir od blizu potpisa za Partizan. Ej, nadamo se, pratimo da vidimo da li će trener dati otkaz kao što je najavio. Uglavnom Cimiro tako dođe, bit će totalno drugačija dimenzija igre Partizana. Mnogi me pitate šta mislim o Traoreu, mislim da je rano bilo šta pričati kada je reč o tom momku. Ne možemo ništa da mu kažemo dok ne istrči na teren, večeras ga neće biti obzirom da je došao u ovom iskoraku gdje nema mogućnost da bude prijavljen za drugu utakmicu, ali očekujemo ga već kad beše Partizan igra prvu sljedeću utakmicu.
Samo da vidimo šta kaže raspored Partizana. Prva sljedeća utakmica je 28. u Kragujevcu, pa onda 31. derbi nam sledi od 20 časova. A, bilo je skandalozno nešto u Savezu danas, navodno Partizan je tražio odlaganje meča protiv Crvene zvezde za 24 sata, jer kao zbog umora bit će u jakom ritmu, raskorak od 6 dana, igraće se 3 utakmice, međutim Crvena zvezda je to odbila. Prvo zato što ima dan više, drugo što će iskoristiti taj umor Partizana, naročito ako se Partizan loše provede u Kragujevcu, to je veliki plus za Crvenu zvezdu, tako da s jedne strane ok, razmišljanje iste, ali za naš fudbal nije dobro da jedan bude dosta pozadi. Šta misliš, da li možemo ostati 11. mesto kao liga? Stole, mi smo već izgubili to 11. mesto sigurno i sada će nam sve zavisiti od grupnih faza. Zato se nadam nekim boljim protivnicima da možemo bar da gledamo fudbal, a ne da pobeđujemo lako 2-3-0. Ništa nam to ne znači, sljedeće godine će biti još crnje nego sada. Da li će Partizan biti u prvom šeširu? Sale, ne znam kakav im je koeficijent. Nemam nikakvih naznaka, nisam to baš istraživao. Sutra ćemo već da znamo nešto više. Znamo da je Zvezda u prvom šeširu, evo gore javljaju. Da imamo, kaže Neša, Dinamo demoliran. Gledao sam tekmu, ljudi napali Dinamo celo drugo poluvreme. Unakaženo je delovo Dinamo, primili ljudi u produžetku 2 gola. To kad su napali, ne znam nešto, meni tako nije delovalo. Mislim da je to bila taktička zamisao trenera Dinama, koji je dosta osporavan ove sezone. I generalno klupa mu se dosta drma, ali čovjek je odradio posao zbog čega je tu. Kaže Neca PFK, kaže uprava. Pa, ne znam Neco šta si mislio pod tim, ali dobro. Dinamo i Zvezda na istom nivou, ali ipak je Olimpijakos jedan nivo iznad oba kluba što se tiče rezultata u posljednjih 10 godina. Jeste, ali Olimpijakos je sada baš u nekom raskoraku velikom. Nije to taj Olimpijakos. Olimpijakos se trenutno pretvorio u klasičan duća. Ako znate šta je, ako ne znate klasičnu prodavnicu, dovedu fudbalera, odmah gledaju da ga prodaju za što više novca i to je najbitnije, rezultati manje više, jer previše su dominanti, previše para ima, previše ima i tu nekih drugih faktora i za sada to sve je na nekom ok nivou. Kaže Ivan Nikolić, Partizan treba prvo da prođe večerašnju utakmicu i nakon toga u prvom šeširu. Nadimo se. Šta očekujete od derbija? Prvo nam sledi utakmica u Kragujevcu, gde će Radnički igrati protiv Partizana. Nakon toga, ne znam gde beše se igra prvi derbi, Nevido, na JNA. To će biti, ja mislim. Nikad veće šanse da Partizan pobedi Crvenu zvezdu neće imati nego sad, 31. Pazite šta sam vam rekao. Koliko god je Zvezda jaka i koliko god ne sme da izgubi ovaj meč i koliko god Partizan zaostaje sa formom, Zvezda bi njima trebala da 3 komade i da završi posao. Međutim, ovo sinoć što se desilo može da se odrazi na rezultat derbija i to samo tako. Verujte mi šta vam kažem, bit će jako zanimljiv derbi, pa ne znam. Nadam se da će opravdati to moje neko očekivanje. Može li Partizan do duple krune? To je malo neozbiljno generalno komentarisati obzirom da dosta zaostaju, a svi smo svesni da Zvezda neće da ispusti pa ni upola bodova, kamoli ovu celu razliku. Radnik Vojvodina 1-1, ej Njoki, nisam pratio večerašnje utakmice, to jest večerašnju utakmicu. Vojvodina se vratila iz mrtvih, vidim. Ne znam. Ono što mi je interesantno, ne znam koliko vi pratite naš fudbal i generalno štampu, imamo situaciju da je dojučerašnji fudbaler Novog Pazara, Danoski, ovaj Makedonac, prešao u Radnik. I to je se desilo juče, evo ga danas je već debitovao u kom
Bio je od početka, ako se ne varam, Danovski. Ne, ušao u 37. minutu. Znači, show program s našom ligom, šta se radi. Momak koji je pljusno stativu u TSC-u, samo tako, prodrmo cijelu odbranu, dobije šut kartu, eto, zato što ne zadovoljava trenera kako se piše i kako to sve izgleda, nemam pojma šta će se raditi. Generalno, Busnić je postigao gol za ekipu Vojvodine u kom, samo da imamo u 49. A Spasić je doveo u vođstvo Radnik u 21. minutu. Velike šanse Vojvodina ima, a vratio im se Jeličić, tako da će sada Vojvodina biti dosta, dosta ozbiljniji protivnik i mnogo velike probleme će praviti Večitima. Da li Zvezda i dalje favorit u derbiju sledeće nedelje? Sad sam komentarisao to, Vlado, mislim da nikad veće šanse Partizan neće imati nego sad u nedelju da pobedi Crvenu zvezdu. Plus, što Crvena zvezda, da vas podsjetim, u ovom trenutku od danas zvanično nema napadača. Ima samo Pešića, koji nije klasičan napadač, koji je, da kažemo, ajde taj neki deep line playmaker u tom napadu, dosta više fokusira na kreaciju nego na davanje golova. Jer Pavkov je otišao, koliko sam video zvanično, samo da vidimo transfer market, nisam bacio pogled. Da vidimo šta kaže Crvena zvezda. Da vidimo da li ima potvrda na transfer marketu, pošto ja ovim našima ništa ne verujem, to je više rekla kazala. Samo da vidimo. Gde si Milan? Ne. Milan Gajić. Miloš Gordić. Nema i dalje zvanične potvrde na transfer marketu. Ne znam kakva je situacija sa Instagram nalogom Crvena zvezda. Sad ćemo da bacimo i tamo pogled da li je konačno Crvena zvezda. Nema, hvala Pavkov. Samo da vidimo. Da, ne. Znači dalje nije zvanično da je Pavkov napustio istu. Luda kuća, šta se radi. Svi živi su objavili da je gotovo, ne znam koliko pare je beš u igri, 750.000 evra mu daju platu posle onog autogola. Ne znam da li bi mu ja dao 750.000, ali dobro. Treba da ode da se naplati i što da ne. Kaže, možemo zadržati 11. mesto pošto smo daleko iznad 12. što se tiče koeficijenta. Nadajmo se. Međutim, mnogo bodova smo izgubili i kako beše, bodovi se računaju za 5 sezona unazad, znači za 4 godine. Naši predstavnici, ako ne budu ređali dobre rezultate, imaće mnogo teške kvalifikacije. To ne valja. Svake godine vam se računa i u broj bodova ukupan koji osvajate. Crvena zvezda sad, zato što se nalazi u prvom šeširu, to znam da Srbi donosi 3 boda. E sad, svaka pobeda, ne znam koliko beše, vadna bod, nerešen rezultat, pola boda, treba što više. Eto, zvezda je ispeglala svoje utakmice sad što je ovo ispala sad tom grupnom fazom i tih 3 boda. Da li će Partizan doneti Srbi ako ulazi kao iz prvog šešira, trebalo bi isto da bude 3. Međutim, nisam upoznat, neću nešto da tvrdim, obzirom da nisam toliko oko Lige konferencije istraživao. Ako sam neko pitanje preskočio, pišite slobodno opet. Može li OPK Vršac u Mozart Bet Super Ligu Srbije? Mislim da ne može. Mislim da što se tiče prve lige Srbije, definitivno već sada imamo naznaka ko će biti, da kažemo, glavni konkurenti. Koliko se za našu ligu ne može reći bilo šta i koliko god da smo onako ni tamo ni vamo, što se tiče prve lige Srbije, tu se već mogu reći potencijalni timovi
koji će se boriti za titulu i koji će se boriti za promociju. Definitivno grafičar će biti jedan od najozbiljnijih ekipa. Nisu za džabe dovodili ovaj veliki broj iskusnih fudbalera. Donosi rezultat, nov stadion se gradi, privodi se kraju. Metalac želi ekspresno da se vrati nazad. Metalac je neko ko šiba ove godine samo tako. Opet su pogodili sa pojačanjima. Vidim da ima neki tamnoputi krilni fudbaler koji deluje jako interesantno i koji može vrlo lako da završi u Večitima ako scouting služba bude to dozvoljavala. IMT također je jedan od vodećih ekipa. A što se tiče Vršca, mislim da čak i Sloboda iz Užice i Železničar Pančevo, pa možda čak, ajde da kažemo, tu bi ja i Trajal uključio, su ispred njih. A Vršac je tim koji ima dosta novca, tim koji posluje jako dobro, međutim bit će nenormalno teško boriti se sa beogradskim timovima, a boga mi ima ih dosta u vrhu, čak tri. Tako dakle, ne bi ja baš tu njega video kao potencijalnog kandidata. Koja je bolja liga, srpska ili hrvatska? Pa meni se više sviđa model hrvatske lige. Sad, koja je bolja? Naša je, ja mislim, jača. Koliko god oni imaju i Osijek i ne znam koga beše još i Dinamo, Rijeku, Hajduk, ne bi oni bili na tom nivou da im ta liga nije toliko mala i da nema toliko klubova koliko ima. To isto treba da se uvede kod nas, to isto trebamo i mi da primenimo, onda bismo imali jaku Vojvodinu, jak Čukarički, jak TSC. Međutim, naši timovi ne odskaču mnogo za njima. Jesu oni vredniji, jesu oni organizovaniji, ali kada bismo se sastajali, mislim da bi to bilo 50-50, jer nisu mnogo ispred nas ti ostali klubovi. Protiv Dinama, ajde, Zvezda bi mogla, Partizan eventualno, trenutno formu gledamo, ovo ostalo niko ne bi mogao da mu priđe. Ovi dok tamo tipa kad bi došla Rijeka, Osek i tako to, svi ovi ostali naši bi mogli da se nadigravaju. Naravno, ne mogu da kažem sad da bi pobedili, ali imali bi kakve takve šanse da se nadaju. Svi pljuvali Pešića, uradio najviše protiv Makabija. Ma to su rekla kazala priče. Jeste, Diego, hvala ti što si me ispravio. Bitno da si me razumeo šta sam htio da ti kažem, ali nema veze. I mi hoćemo da igramo evropske utakmice, kad je u našoj ligi smo jurija. Ovo što Partizan i Crvena zvezda radi je uspeh. Kad bi bila bolja naša liga, bilo bi mnogo lepše. Pa nema toga ništa, neće naša liga napredovati u tolikoj meri, jer da bismo napredovali moramo da imamo konstantne rezultate. Koliko god da se oni zadovoljavaju sa 10-15 miliona evra koliko su sada dobili od grupne faze, od Ligi Evrope, nije to nešto čime treba da se diči. Jer tu kroz Ligu Evrope dobit ćeš sad, lupam, još 5 miliona evra kroz TV prava, od ulaznica dobit ćeš 5 miliona, to je 25 miliona prihoda, dok, na primjer, od Lige šampiona automatski imaš 20, samo u vidu nagrade, onda imaš najmanje jedno 7 do 10 miliona u okviru TV prava, zavisi dokle dođeš, tipa ta, kako se zove, šestestina finala ili kako beš, jeste šestestina finala, garantuje skor koliko beš 7-8 miliona TV prava, plus gdje su stadioni rasprodati, to je skoro pa koliko beše 700-800 hiljada evra. Nije to mala stvar, po utakmici, a imaš tri kod kuće. Vidjet ćemo. Pozdrav, Loptar. Kaže, Stef Zvezda mora da nabije kondiciju, a ne da dovodi toliko igrača. Sad je kasno, sad joj ne treba kondicija, naročito ne za Ligu Evrope. To jest, zavisit će od žreba, da vidimo prvo ko je sutra, u kojim spotovima, to jest potovima, da me ne ispravljate. Pavkov napravio grešku kao Badamosi za Čukarički. Ja sam pričao opširno o toj situaciji i ko nije pogledao video koji ima koliko 7-8 hiljada pregleda, slobodno bacite pogled na jučerašnji video. Baš sam objasnio detaljno, Pavkovu nije bilo mesto onde gde je bio i šta je uradio, to je njemu na dušu. Međutim, tvrdim da je on veći Delija nego pola ovde
Srbije. Prvi u grupi dobija 2 za prolazak u šestnestinu finala, 1 bod svaka pobjeda je i bod, a jedna pobjeda je 1 bod i nerešeno pola bod. Pa eto, znači Srbiji sad ide direktno 3 što se tiče Ligi Evrope, ne znam za Partizan, ako bude 3 to će biti 6, to je samo od prvog spota, to jest tog prvog šešira. E sad ovo dalje šta im da Bog, mada mislim da mogu. Šta misliš oko Zrinskog, da li može do grupne faze Ligi Evrope? Vidio sam neku lakrdijadu što se tiče naših balkanskih timova, samo da vidim s kim igra, beše Zrinski, ne mogu više da povatam ko s kim, Zrinski protiv Slovana, pa ne znam, vidjet ćemo, večeras se ulazi sa prednošću. Zrinski generalno, koliko sam dobio informacija, ja ne pratim toliko Bosansku ligu, ali koliko sam dobio informacija, Zrinski je jedan od najjačih timova i tim u koji se najviše ulaže kada je reč o posljednjih nekoliko sezona. Tako da ako je verovati tome, Zrinski bi večeras trebao rutinski da zatvori sa 1-0 i teri. Ali onaj meč koji mi je smešan, to je makedonski predstavnik protiv kosovskog predstavnika, Balkani protiv Škupija, 2-1 prva utakmica. Ja se samo pitam da li je moguće da su timovi sa Kosova i Makedonije počeli da igraju fudbal, a da mi zaostajemo toliko iza njih. To mi je prosto neverovatno. Da oni dolaze sad, znači koliko to, oni se već takmiče ovi sa Kosova, jedno, dve ili tri sezone, da su oni već došli na taj nivo da dođu u situaciju da se bore za grupnu fazu. I onda mi nešto pričamo o Zvezda, Partizan, ludilo. Onda, ako ćemo tako, ovo večeras Partizan što igra, to je sramno. Zvezda što ispala, sramno. Znači, neverovatno, neverovatna situacija da tamo neka liga koja je juče krenula daje predstavnika u Evropi na pola noge, znači, neverovatno. Jeste, ljudi, sve to jeste, ali oni se pod drugim nazivom takmiče u ovim kvalifikacijama, tako da ne prelazimo na onu političku stranu, ja gledam samo sportsku. Udajmo šta sam gore ispreskakao. Šta mislim, da li će neki srpski tim ići u grupnu, a to je stići u Evropu osim Partizana i Zvezde? Naš treće plasirani tim će sljedeće godine imati zagarantovanu grupnu fazu Lige Evrope. Tako da nadam se da će to biti Vojvodina, eventualno TSC. Čukarički ovako mi neozbiljno deluje, ne znam. Protiv jačih timova, nemam pojma, nekako mi neozbiljno deluje protiv jakih ekipa. Dok mislim da za Čuku mogu da se nadigravaju, a TSC samo zbog stadiona, ništa drugo. Mnogo lep stadion imaju da bi to propadalo. Ipak Sport TV jeste, vrate, greška je u postavi, to su SofaScore i ova čuda, nikad ne daju tačnu postavu, ali... Bitno nam je zbog imena da znamo ko će igrati. Zvezda nema kvalitetnog zadnjeg veznog koji može da distribuira loptu. Dalje nema se noga. Srnić i Kanga, Kangva igraju ono što zove... Pa, nije da nemaju, imaju fudbalera. Zvezda ima fudbalera, ali nema... Ne znam šta se dešava na relaciji igrači i trener. Luda je kuća to tu, šta se radi. Koliki god da je problem... Držati na klupi Ohija jako je veliki problem. Vidjet ćete u derbiju, pošto vrlo vjerovatno neće doći novi napadač u Crvenu zvezdu u tako kratkom periodu. Ako ne bude išlo Crvenoj zvezdi, Crvena zvezda će da uvede Bena, jer Ben je odbio da ode u Saudijsku Arabiju. Nije bez razloga, verujte mi. Jer Ohi navodno ima 7 miliona rubalja, kako beše... ajde neko nek mi kaže samo koja je valuta u Švedskoj, u Danskoj, danska kruna valjda, kako već ide, 7 miliona tih novčanica, kruna, evo ga, da, 7 miliona kruna, to je milion eura valjda, kako sam pročitao za Ohija, međutim to je odbijeno.
I sada videti Ohija na terenu protiv Partizana, to je jednako, ne znam, da će večeras Partizan da ispadne. Šta misliš oko Pazara, da li može da igra Evropu sledeće godine? Daka, zamolio bi te samo da spustimo ambicije koliko god tvrdim da Gaćinović nije neko ko može da garantuje Pazaru opstanak. Prvo da se obezbedi opstanak pa ćemo odmah da idemo dalje. Šta kaže za tvoj rezultat večeras? E, to me stalno pitate. Voleo bi da pogađa, međutim... Nesta. Imam dva rezultata odmah na umu. Jedan koji mi je pao odmah na pamet je 1-3. A drugi koji imam na umu to je, verovali vi meni ili ne, 2-2. Naravno, ja bih voleo 5-0 da bude za Partizan, međutim, ništa ne verujem dok ne vidim na kraju krajnji rezultat, pošto me ova dešavanja u Partizanu jako, jako nerviraju. Ja sam čuo da Partizan postaje filijala umjesto grafičara, da ima mesto. Ivane, da su pametni da postanu stvarno kao grafičar, da dovode samo mlade fudbalere, već kad imaš takvog trenera kakvo imaš, daš mu priliku i teren. Ja sam baš pozivao na Miliju Žižića da dođe u Partizan, da bih voleo njega da vidim u Partizanu. Taj čovjek, daš mu 11 klinaca, napravit će bum u sezoni, sigurno. Još Partizan, pazi, on je napravio sa Metalčevim klincima, a zamisli se Partizanovom decom koja važi za jedno od talentovanijih u državi. Gde si trenirao fudbal, pita Miki Banić. Tebra, imenuj klubove uvek. Klubovi nisu reprezentacije. Ja sve vreme imam samo jednog predstavnika u Evropi. Nema naših predstavnika i sličnih gluposti. Miki, kod mene na kanalu ti je druže, ja ne navijam ni za Zvezdu ni za Partizan. I kod mene će uvek da bude da svako ima pravo na svoje mišljenje i da se njegovo mišljenje naravno uvažava, ali isto tako moraš da budeš spreman da primiš i nečije tuđe mišljenje. A to što se ja pozivam večeras da smo mi ovdje Partizanovci, isto sam se pre, ne znam kad je Zvezda igrala, pozivala da smo svi Zvezdaši. I nije mi generalno bitno ko je šta, ko za koga navija. E sad, da li je klub sa Kosova, Makedonije, Albanije, sve su to naši ovdje, naš predeo. Da si mog nekog razmišljenja, bilo bi ti drago da vidiš tipa 10 ili 15 naših predstavnika, pa da imamo utakmice ko što je nekad bilo. Mislim da bi to bilo mnogo zanimljivije nego tipa da si u grupi protiv tipa, ne znam ko je sad ovo baš, Viktorija Plzen. Mislim, zamisli Zvezda da je u tom šeširu, u toj grupi, šta bi radilo? Ništa. Šta, došao bi ti PSG, ko beše sve tamo, Barcelona, šta da radi ona protiv Barcelona? Tako da, svi smo mi naši ovdje. Nije bitno ko za koga navija, svi pratimo fudbal zato što volimo i zato smo ovdje da se družimo. Kako Stefi da TSC igra evropske na svom terenu, oni ne mogu da igraju na svom stadionu. Nešto, njihov stadion ispunjava UEFA-ine standarde. Ne znam, ispravim ako grešim. Mišljenje o Hamidu Traoreu. Dejane, pričao sam o tome s početka, još je rano davati bilo kakve analize po pitanju njega. Pavle kaže, sad kad si to rekao, Gaćinović osvojiti ligu konferenciju sa Novim Pazarom. Ej, vidjet ćemo. Sutra je petak, jel tako? Mi se sutra družimo. Sutra možda ne bude one večernje emisije petkom sa Stefanom gdje radimo pregled kola, to jest pregled evrokvalifikacija. Samo da vidim da li Pazar igra sutra, da, igra protiv Mladosti GAT. I to će uhvatiti nas drugo poluvreme ako budemo radili pregled. Kada god da sam streamao i kada god da je Novi Pazar igrao u istom terminu, oni su pobeđivali. Tako da bi možda bilo i pametnije da ja upalim live sutra, da ih podržimo, pošto kada god da sam ja online i kada god da kažem da nema toga ništa, oni pobeđuju. Pozdrav Bogdane, dobrodošao. Ljudi, skoro 100 vas je tu, ostavite like, što da ne. Idemo na kratku poruku sponzora, evo nas nazad za bukvalno 10 sekundi.
Evo nas nazad. Uglavnom, ako ste u potrazi za najboljom sportskom opremom, definitivno čekirajte prvi link u deskripciji. A ukoliko vam trebaju kvalitetne lopte, također to možete potražiti na njihovom sajtu. Uskoro će uslediti giveaway na 3000 pretplatnika. Dajem dve lopte, jedna je vrednosti 35 eura, druga je 75 eura, tako da što da ne osvojite. Pretplatite se, ostavite like, uključite zvonce da biste bili u toku što se tiče samog giveawaya, a mi idemo dalje da vidimo šta kažete. Lalat da vodi Partizan kao filijalu, dobro, to je sad malo smešno. Partizan sa ova dva pojačanja vrlo opasan u nastavku sezone. Miljane, ko je drugi? Traore je prvi koji je došao sad, ako misliš na Pavlovića, može da bude zanimljivo. A ako misliš na Cimirota, on još uvijek nije potpisao. O, evo ga Bogdan. Hvala Bogdane za 100 kinti. Da li očekuješ mali psihički pad Crvene zvezde? Ej, druže, okasnio si večeras. Baš sam malo prepričao o tome. Mislim da Partizan nikad veće šanse sada neće imati, to jest nikad više sreće neće imati protiv Crvene zvezde, u smislu ovaj poraz od Makabija će biti veliki plus za Partizan. Sad, da li će doći do toga da će Partizan iznenaditi? S jedne strane, ja očekujem 3-0 da će biti za Crvenu zvezdu, pošto ovaj igrački kadar mora da bude silovit protiv ovakvog Partizana, ali ne liči mi to tako da će delovati. Baš sam pričao malo pre, Pavkov, ako je zapravo stvarno otišao, međutim ima potvrda, Crvena zvezda nema rezervnog špica. Pešić nije neko ko će igrati svih 90 minuta, što automatski dolazimo u situaciju da ćemo da gledamo Bena na terenu, a Ben naspram Saničanina, Vujačića i ko je tu treći pozadi, gde mi pobeže Marković, neće moći ništa da uradi. Da vidimo dalje šta kažete. Inače, hvala ti još jednom za 100 kinti. Ljudi, da, možete da podržite ovaj kanal donacijom u vidu membershipa ili u vidu, dole imate prvi link, drugi koji je već, pa ko je u mogućnosti može da donira. Uskoro će nam uslediti nova kamera, nadam se da će to biti do kraja mjeseca, ako ne onda do 15. Radimo na tome da popravimo sam kvalitet slike i da vam bude ugodnije kada gledate. Naravno, imam mnogo velikih planova za sljedeći mjesec, vidjet ćemo šta i kako će to teći. Jedan od tih je da radimo i taj giveaway. Dajmo dalje šta kažete, Barcelona, Bayern, Inter sa Plzenom. Plzen je najveći, da kažemo, gubitnik, dobitnik, zato što će baš mnogo para da uzme na kontu karata i generalno takvi timovi kada ti dolaze, mnogo novca se obrće. Možemo zadržati 11. mesto, iza nas su Norvežani, Česi i Švajcarci. Česi i Švajcarci raspad sistema kod njih, a Norvežani imaju previše slabe klubove, pa ne možemo ni mi nešto da se pohvalimo baš ove godine u kvalifikacijama da smo imali neke jače, koliko god da smo mi po imenima jači od njih, s druge strane mnogo će čupavo biti. Sutra je petak, dan za metak, tako je Aleksandre, sutra napisao sam vam gore, pratimo žreb za Ligu Evrope, live će krenuti od 12.30, a sam žreb od 13 časova, tako da navratite, da se družimo, da ispratimo. Ne znam ko je tu, ko sve može da se nađe u tim spotovima, tako da ne mogu da vam pričam nešto opširnije, koga bi možda priželjkivao ili već. Ja koliko poznajem pravila TSC, može samo prvo i drugo kolo, moraš da imaš 5.500. Sad ćemo da vidimo.
sad ćemo da vidimo ako nađem 5.500 Champions. Evo ga. Kaže, minimalno mora da se ima kategorija 4 koja kaže 8.000 mesta. Da, 8.000 mesta mora da ima stadion. Sad ćemo da imamo TSC Arena, stadion. Šta kaže, kolikog je to kapaciteta? Total sitting kapacitet je 4.500. Da, u pravu si. Neće moći oni, oni samo kvalifikacije mislim da će moći da odradi. A grupnu fazu neće moći da igraju sa tim, tako da gdje bi možda TSC, pa Karađorđe jedino, nema gdje drugo neko mesto teže da bi palo. Real ima najlakšu grupu trenutno, tako je. Mada neće biti ono ni malo naivno, Šahtior koliko god da je ova situacija opasna će biti. Pozdrav svima na live-u, pozdrav Stefane, srećan radio, prosti zbog kašnja, ništa Aleksandre, tu smo da se družimo. Ovo što je Zvezda uradila sa Erakovićem, može da se uradi sa bilo kojim klincem. Uzmem jednog klinca, guraš ga po celu sezonu, prodaš ga za 5 miliona minimum od Erakovića. To što su oni sinoć uradili i generalno cele ove kvalifikacije, dokaz je da krenuti u same kvalifikacije bez desnog beka je bilo suludo. Nadajmo se, nadajmo se, Dušane. Pavle kaže, da li misliš da treba naša Superliga da ima manje klubova u njoj, 12 ili 10 klubova, jer imamo 3-4 ekipe koje se blago rečeno nazivaju amaterskim. Znaš šta je problem? Mi kada bismo sveli našu ligu na 10 ili 12 timova, mi bismo od toga imali jedno 80% beogradskih ekipa. Manjak financija u ostatku Srbije dosta koči sve, celu priču i nešto. Baš je čupala priča, ne može ni toliko da se kaže, ej, to je tako, to nije ovako. Ja bih voleo, na primjer, da vidim to, ali nije realno. Evo ga opet Bogdan, hvala Bogdane, kaže, koga bi ti doveo u Partizan i na kojoj poziciji? Što se tiče pozicije, mislim da i Partizanu fali desni bek, tako da bi ja tražio eventualno desnog beka i ono što bi mi bio prioritet, to je definitivno ofanzivni vezni. Natho, dolaskom ovog Traorea, bit će malo sad tu velika gužva, naročito ako dođe Cimirot, Natho bukvalno da na njega se više neće računati, to je sigurno. I kao da su mu doveli zamenu, to jest kao da mu rade na tome da mu dovedu zamenu. Pa ćemo vidjeti, ne znam, eto ofanzivni vezni i desni bek za Partizan. Pozdrav Stefane, komši bi trebale doneti 3 boda, zbog rejtinga se malo trgnu navijači za njih. Sami prvi šešir donosi 3 boda, tako da nadajmo se da će ući večeras. Češki timovi ponovo izlače grupu smrti u sezoni 19-20, Sparta, Prag, je igrala Barcelona, Inter, Dortmund. Pa, ono što me nervira u grupnim fazama, svake godine se susreću bukvalno isti timovi. Tipa, taj isti je Real protiv Šahtiora, ja mislim da ovo treća sezona kako igra. Onda smo imali Zvezdu protiv Ludogoreca u kvalifikacijama, standardno isti timovi, što to glupo. Ne znam ko to određuje, ali generalno jako loša stvar. Pozdrav do pobjede večeras, pozdrav noveče. Kaže, ista postava za Partizan kao i prošli meč. Pa, vidjet ćemo, lagano večeras Partizan bi ovo trebao rutinski da odradi, međutim, naš mentalitet me plaši, ono, lako ćemo. TSC Arena je stadion treće kategorije, evo kaže Pavle, pa onda verovatno bi igrali na Karađorđu, nema druge.
nekako najbliže im je možda. Ne znam da bi je mogli da igraju. Gde je toliko dobri Bukari sinoć? I mi se pitamo. Dobrodošao u klub. Mislim da od sledeće sezone imamo 12. Šta Vlado 12? Naša liga je za 14 klubova, grčki model, jezik, kako već, ne može to da bude izvodljivo, zato što mnogo beogradskih timova bi onda bilo u toj ligi. Šta misliš o tome da se neki od naših klubova privatizuju? Bilo bi to lepo, ali niko neće da dođe u Srbiju i da vodi neki klub, a da zna unapred da ne može da osvoji ligu, tako da da li bi ti uložio svoje pare u nešto, to jest u neku rupu bez dna, mislim, to ti je taj model. Jer bilo koji da dođe biznismen, nije top model, ej, znaš, doću, daću pare, bit ću treći, mislim. Najveći uspjeh bi mu bio Liga konferencija se takmiči, to je baš smešno. Što vi mislite da ne bi došli u Crvenu zvezdu neki Arapi ili tako nešto? Prvo, Crvena zvezda bi imala najveću mogućnost da nađe tako nekoga da se privatizuje zbog stadiona koji ima 50.000 sedećih mesta, to jest kapacitet 50.000. A drugo, brend samo po sebi jeste na svim ovim našim prostorima. I mislite da ne bi došao neki tamo Arapin? Šta je za njega da da 50-60 miliona godišnje budžeta i da da 50 miliona za pojačanje? Ništa. 150 miliona evra on sipa goriva na godišnjem nivou. U one njihove mečke, one njihove avione, brodove i šta već voze. Ali neće da dođe zato što zna da ne može da bude kako on hoće. Bila je neka priča o Zvezdi juče da dolazi Marko Vešović. Oj, bila je da će u Partizan da dođe Jagoš Vuković, jel tako? Vuković, ispravite me ako grešim. Nema toga ništa. Prvo, ako Vuković dođe u Partizan, momak je sklon povredama, zašto će im? Drugo, što generalno jeste deficitna ta pozicija u Partizanu, štoperska, međutim treba dati priliku mlađari, zašto da ne, obzirom da je, mislim, Liga konferencija generalno nebitna, svih 11 ovih fudbalera koje gledamo od prošlog meča igraće skoro pa celu grupnu fazu i neće tu biti nešto mnogo promjena. Kako ti se čini Traore, novo pojačanje Partizana? Još uvijek je rano komentarisati ga. Šta mislim, da li Vujačić odlazi iz Partizana? Masterix, ako ode, mislim da će to biti jako loš potez Partizana, jer Vujačić, koliko god je osporavan kad igra u tandemu sa Saničaninom, jedan i drugi su jako bitni za ovaj Partizan. Tri sezone za redom, Real Šahtior, pa mislim da ne treba pričati oko prolaska Partizana danas, 4 gola nam daju, mislim da nema smisla pričati, pa jeste, ali mene plaši samo mentalitet, ništa drugo. Umjesto večeras Partizan da napadne, da da 6, 7, 8, 10 golova, da se totalno vrati u naš fudbal sa tim nekim pobedničkim stavom, oni će večeras da crpe i da igraju. Čuvaju se za derbi, to će biti izgovor ako bude bio loš rezultat. Pazite šta sam vam rekao. Čuvaju se za derbi zbog zgusnutog rasporeda. Da imamo 10 klubova u ligi, pola bi išlo u Evropu, a skoro svi ostali bi ispali. I toga ima, Fudbal TV, dobro si rekao. Ne znam koliko u Hrvatskoj ispada, valjda 3 ili 4, tako nešto. Što bi značilo svake godine rotaciju u Superligi, međutim, eto, ove godine, tipa u prvoj ligi Srbije, imate Grafičar, šta smo još rekli, Grafičar, IMT i koja treća beogradska ekipa, što sam rekao, samo da vidim je li imam otvoreno ovdje, da, Železničar Pančevo,
Mislim, sad zamislite tri da ispadaju i tri beogradska kluba da uđu. Nema logike, mnogo bi se unakazilo i ovo malo sada što ima kao balansa. Nastao bi totalni disbalans. Traore Diabate odličan tandem ako si gleda u bivšem klubu. Mnogo su kvalitetnije saigrače imali u bivšem klubu, tako da je prerano suditi o njima. Pa i Vešović nije bog zna kakav igrač, igra u Karabagu, posljednja godina ugovora. Ej, on je bar kršten za razliku od pojedinaca kada je u pitanju pozicija desnog beka, tako da može da dođe, po meni bi bio ok, konkretno neko pojačanje za Superligu. Međutim, za Evropu mislim da nije dovoljno dobar. Kako je putni, pozdrav, pozdrav. Zašto Diabat igra zadnjeg veznog? Ovo su samo formacijski loše napravili, inače ovih 11 će istrčati, igraće se isti sistem kao u prvoj utakmici. Zašto Diabat? Dobro, bože, brate, čitam isto. Mihajlo Ilić treba da dobije minute, iskreno mislim da je večeras mogao da igra. Novači, mislim da je rano za tako nešto, već od poluvremena bi bilo konkretno. Također u prvoj ligi ima više klubova van Beograda koji se bore za plasman. Jeste kada su svi aman ono, u fazonu. Koliko imamo u... Sad ću ti kažem. Prva liga, imaš Grafičar, IMT, Železničar, Radnički. Koga tu još imamo? Rad. Nikog više nisam zaboravio. Znači od 16 timova ti imaš 5 beogradskih timova. I onda kada se prešaltamo na Superliga, kaže sljedeće. Beogradski timovi, Čukarički, Crvena zvezda, Voždovac, Partizan, i to ti je to. Znači 4, ovamo 5, ti već od 32 kluba imaš 9 beogradskih timova. Tako da bi bilo baš suludo, jer beogradski timovi mnogo lakše nađu sponzora, dok ovi na periferiji, mislim periferiji, okolina Beograda i generalno, eto taj sam Vršac, ako odeš mu na Instagram vidjet ćeš koje sponzore ima. Oni su se ove sezone totalno transformisali u odnosu na prošlu i taj isti Vršac sada ima neke tamo osrednje sponzore i onda dođeš na primjer u Beograd, Grafičar, u njima je Knjaz Voda sponzor. I sad taj jedan sponzor daje više novca nego od ovih 10 što daje u klub. Tako da je malo to nerealna priča. Još uvijek mi nismo civilizovano društvo, nismo na tom nivou da se kod nas sve podigla taj neki životni standard, kako bi se to već reklo. Ne znam, nisam politički opismenjen. Također u prvoj ligi, dobro. Dođe Arapin, kupi Zvezdu, sruši Marakanu, digne tržni centar, sagradi stadion u Banjici ili tako negde, što je moderna varijanta, svi stadioni su na periferiji, povezani sa autoputem. A da li bi ti navijači išli tamo u tolikom broju? Druga stvar, ona lokacija je mnogo ozbiljna i bilo je baš pre par godina priče ono kad je Terzić došao pa da se ruši Marakana, da se to preseli na periferiju, haos. Niko ne zna šta bi bilo sa tim zemljištem, tako da mislim možda zaključiš, ne moram dalje da ti pričam. U Hrvatskoj zadnje mjesto ispada, znači samo jedan, nisam znao to. Posljednji samo ispada u Hrvatskoj, hvala Nenade. Šta misliš o Cakataze u ofanzivnom veznom ili momku Vitalu iz Panathinaikosa? Vibere čoveče, de znam, ćuti, ko prati to, svašta se piše, mislim isto ko Jagoš što će dođi u Partiza, nema toga ništa bre, kak. Jagoš je okorali ono, navijač Crvene zvezde će dođi u Partizan, prvo je to, drugo što Jagoš je neko ko je podložan povredama, treće što, mislim, milijardu jedan fudbaler se dovodi u vezu sa Partizanom i Zvezdom, dok to ne postane nešto ozbiljnije nećemo ni da ih komentarišemo. Mandarić, inače zanatlija iz Indije, je želeo da uloži u FK Vojvodinu, u njegovu veliku ljubav, ali posle 10 minuta razgovora je odustao. A isti Mandarić je trebao da preuzme Zvezdu,
A ono kada je bilo oko kupovine Olimpije. Međutim, nema toga ništa. Ako pričamo o istom Mandariću, možda ima neki drugi. Došao čovjek, čuo šta su mu rekli, mislim ti daješ pare, mi ti komandujemo, to neće niko. Aj sad porediti Pavle, Premier ligu i Srpsku ligu, mislim to ti je babi žabe ko da sklapamo. Baba da je muško pa bi bila deda, pa ne može, mislim ono. Znaš, porediš ti najpopularniju ligu na svetu kad oni lupam, oni na nagrade od Premier lige dobijaju godišnje budžete Crvene zvezde, Partizana i pola naše lige, a od TV prava svaki tim dobije, joj koliko beše minimalno, TV prava za Premier ligu je valjda 23,5 miliona evra. To ti je ceo budžet polovine naše tabele, mislim ono. Drugo je to. Tamo je lako da to tako baš biva, da ih ima 10 iz Londona, ali ovdje u Srbiji to ne može da bude na tom nivou. Sada ima neki kao priča da će da se uloži u naše timove i ostale kao u pitanju te prava. E, imamo još 3 minuta, sada ću vam dati link od kolege gdje ćete moći da pratite utakmicu, pa polako možemo da prelazimo tamo. Generalno, ne bih vas više zadržavao, ne bih imao mnogo što što da kažem. Ušto ovo, karenu da mi svira, moram da regulišem ton. Tako da ljudi, prelazite polako kod kolege, večeras možete da pratite sa njim utakmicu, gdje ću biti i ja, pa ćemo moći i da se družimo i da komentarišemo uživo. Ne znam što da vam kažem, za sutra ne garantujem da će biti uživo uključenje od 19 časova za pregled Euro kvalifikacija, ali ono što je sigurno to je da se družimo od 12.30 kada ćemo zajedno dočekati 13 časova i gledati uživo žreb za Ligu Evrope. Što se tiče Lige konferencije, nisam siguran da li ćemo praviti pauzu ili ćemo spojiti taj stream. Generalno nije ni bitno, uglavnom pratimo oba žreba. Naravno ako nas Partizan baš, što bi se reklo, žargonski ne ispali večeras, pa ispadne. Tako da želim vam sve najbolje, želim vam prijatan ostatak večeri, srećno svima vama koji navijate za Partizan. Srbiji trebaju bodovi, tako da idemo svi za Partizan večeras. Kaže Stevanović, kad je, evo ga gore, pinovano ti je žreb, sutra od 13 časova Liga Evrope, a od 14.30 je Liga konferencija, mi se družimo od 12.30, prelazite polako kod kolege što se tiče večerašnje utakmice, možete da pratite tamo. To bi bilo to od mene, sportski pozdrav, prijatan ostatak večeri.